brzo lajkajte ovaj video ako želite mi donesti ogromnu sreću da dobijem to nešto vrijedno, da ne moram kupovat, nego da dobijem. Za najpovoljniju kupovinu igrica Instant Gaming, link se nalazi dolje u opisu samog videa. Štiti moji, prije što krenemo u sami video, imam jedno iznenađenje za vas, a to je da možete osvojiti igru po vašoj želji. Znači nije ni bitno koliko dođe, bitno je to da imate prvi link u opisu samog videa na koji kliknete, upišete igricu koju želite, potvrdite i dolje u opisu vam se nalazi svi koraci koje trebate ispuniti i za 28 dana ćemo izvući dobitnika. Tako da sretno svima, ako kupujete neku od igrica, dolje u opisu vam se nalazi moj link za Instant Gaming, tako da ako kupujete neku od igrica, koristite moj link, jer to bi mi puno pomoglo, a realno Instant Gaming ima najjeftinije igrice. Tako da nećemo puno dulje, šniteri moji, idemo sa introm i idemo u video. Pozdrav šniteri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars, tako da imam izazov za vas, a to je da u roku 3 sekunde zašnitate like, subscribe i uključite sve notifikacije. Idemo sad. 3, 2, 1, ko je uspio nek napiše hashtag jesam, svima ću vama ostaviti srce na komentaru. Tako da šniteri moji, nemojte zaboraviti zapratiti kanal ja na Instagramu da dođemo više do 100.000. Naravno nemojte zaboraviti lajkati ovaj video i vidjeli ste sami intro, nemojte zaboraviti da vam se dolje u opisu samog videa nalazi giveaway. I naravno koristite moj link za kupnju igrica putem Instant Gaminga, jer Instant Gaming realno ima najjeftinije igrice i svakog dana možete pronaći tamo popuste. Uglavnom nećemo puno duljit, sve vam se nalazi dolje u opisu samog videa. Mi sad idemo u video. Hitri moji, evo da su samo Brawl Stars, znači danas kao što ste mogli vidjeti samog naslova i samog thumbnaila ćemo otvarati danas besplatni mega box, ali nećemo sad odmah. Glavno prvo ćemo pokazati šta mi se to nalazi u shopu, nećete vjerovati, ali šnitri moji, svakog dana dobijam puno star powera u shopu. Dobro, nije baš svakog dana, ali skoro. Uglavnom, ja sad više nemam golda zato što sam pokupovao sve star powere, još mi jako malo star powera fali. Mislim da je oko nekih 10 star powera i sve ću imati u Brawl Starsu. Bitno je to da ćemo danas kupiti ovaj star power za Boa, zato što mi je prebrutalan. Fali mi 700 golda, nadam se da ću dobiti. Otvorit ćemo kutije, imamo 3 mega box, big box, sve ćemo to otvoriti. Danas imamo jednu cool mapu, igrat ćemo malo sa Nanijem, nismo dugo. Realno Nani je brutalan brawler, a meni se Nani jako sviđa sam po sebi, tako da ne znam kakav je na ovoj mapi. Ovaj se već želi timat, pojma ko njim je vrag, znači oni bi se samo timali. Ma zašto bi se tim legendo moja, znači ljudi, nemojte se timat, to nije dobro, to nije zdravo. Znači gledaj ti sad ovog smrada. Dođi, e, gledaj budalo. On ne zna da ja mogu preko zida ovo sve. Ha, jes konj. On čeka ultu, on je čekao ultu i on će skoći na mene. Sad pazite šta sam rekao. Skače tu. Dobro, nisam uspio. Ali, sad ćemo ga pogoditi s ovim. I sad ćemo ga dočekat s ovime. I bam! Jesi dobio meča, nema ti ćeš meni ovdje. Meni je našo da mi se tu hvali po mapi. Hej, gdje ćeš? Ovo je moja mapa. Poprosti, legenda moja, ovo je moja mapa. Znači, još nas je 6 ostalo živo. Nani, ja sam kralj Nanija, realno najjači Nani na Balkanu. Nema jačak, možda čak i u svijetu. Realno, pišite dolje u komentaru. I šniteri moji, pišite mi dolje u komentaru koliko ste hajpani zato što je KC sakupio 15.000 lajkova i obećam vam live stream. Da, pišite mi to dolje u komentaru. Meni baš i nije drago zato što ja sam to i šale rekao, ali vi niste bili normalni, vi ste to pošnitali. Realno, ovaj Leon bi mogao, ovdje će otići. Ne. Dobro. Okej, Leon je nadrljo. Okej, ovaj ga je. Dobro. Pošto sam na Spike-a jedinog. Okej, ali ja mislim da će me Spike dobit, ali neće, ne. Nećemo odustat. Okej. Idemo. I... Ne! I promašili smo, šniteri moji, kad se je promašio ultu, ali nema veze. Dobro, čekaj.
Nemo ga pogoj, Buras. Nemo ga pogoj, ubit će me. Ako mu doćem bliže, ubit će me. Još što sam pogriješio. Ali nisam igrao dva dana, bro. Star si odmah to malo, a nema veze. Ja sam njemu pustio vin. Realno, pišite dolje u komentaru ko mi vjeruje. A ja sam njemu stvarno pustio vin. Pa nisam ja htio... Pa znaš bi ja dobio? Ali moram ja samo pobjeđivati u tom Brawl Starsu, ne moram. Ok, štitri boj. Malo duše nam je tražilo meča, pošto sam na 700 trofeja sa Sproutom i sada igramo Sprouta. Tako da, bit će jako zanimljivo, treba bi Sprout biti jako dobar ovdje. A mislim da bi trebao biti, ali možda me i neko zezna ako ja loše odigram slučajno. Ok, Crow je tu inače jako dobar brawler. Jako mi se sviđa. O, de, Badger, di, di, dođe ovdje. Nisam ga uspio, ali nema veze. Ok, sad će oni na mene svi. Oni žele svi na mene, ovi će se timat. A šnitri moji, šta rade? A zašto ljudi rade? Ja ću polud. Nemojte to raditi. E, stisnuli su me u kut. E, džubrat jedna. Na mene dvojica. Jeste govna, vala. Jeste govna. Dobro. Dobro, e, ovdje smo. Nisam zaštitio se. Ma šta je, e, ovaj je agresivan. Ovaj će ići full agro. Ovaj će ići full na mene. Dobro, ubili smo ovog. Ok. Dobro. Aha, on se hoće timat. Ali nećemo se timat, mi ne igramo na timanje. Šnitri moj, ja se ne timam nikad. Mislim, tu i tam kad mi potrebna pobjeda. Ali, ne znam zašto oni to rade. Dobro. A, mora je skočit. Mora je skočit, budala. Dobro, i ovaj je umro. Dobro, čekaj, ovdje ćemo staviti. A zašto radiš, legendo? Zašto radiš? Zašto radiš, džubre, jedno? Vidi ga. Vidi, jes, džubre, štitiri moji, ali nema veze. Sam, znači, prvi put sam igrao na 700 trofeja u solo gameovima, zato što to ne igram. Igram, inače, Pro Bowl konstanto. Ali je bilo realno zanimljivo. Jedan trofej smo osvojili, znači imamo 20.430 trofeja. Tako da, sada ćemo otvoriti besplatni Mega Box. Nećemo samo Mega Box, kupit ćemo mi i Big Box. Zašto? Zato što to će, trebaju nam coinsi da bi mogli kupiti Star Power za Boa. Inače, onaj Star Power mi se jako sviđa. Tako da ćemo prvo ćemo Big Box. Znači, ajmo prvo sa Big Boxom. Znači, 3, 4K je, ja otvaram. Dobro, ništa. Znači, sada otvaramo Mega Box. Brzo lajkajte ovaj video ako želite mi donesti ogromnu sreću da dobijem to nešto vrijedno, da ne moram kupovat, nego da dobijem. Tako da lajkaj video. Sad idemo za otvaranje. Znači, 3, 4, evo, neću gledat. Da, 566 golda, ništa. Daba se ja trud. Vidi džubre. Vidi džubre, fali će mi. Morat ćemo izgleda otvoriti jedan Big Box tako da dobijemo dovoljno golda da imamo da možemo kupiti. Evo ga, taman. Tako da ovo ostalo čuvamo za novog brawlera kad dođe, jer uskoro nam je nova sezona. Tako da znate da će vjerojatno doći i novog brawlera. Ali o tom potom, nećemo sad puno o tome. Bitno je to da šnitri moji kupit ćemo ovaj brutalni, ali brutalni Star Power za Boa. Ovaj Star Power je jako dobar na heistu, tako da ćemo ga iskoristiti na heistu malo da imamo veći vision. Vision, we got the vision, bro. Ok. Dobro, ali su fakat prejaki, realno imaju prejaku kombinaciju, trebao bi ih iz daljine, ali nema veze. On će sad doći svejedno na mene, zato što vidi da imam ovo za ultu upaljeno. Dobro. Ma koliko je jak ovaj lik, znači to je nevjerovatno. Dobro. Oh. Dobro, ovaj uništava konj. Dobre, ovaj Leon je budala. Dobro, možda uspijemo dobit. Možda. Ne vjerujem osim ako ovaj defenda sve. Dobro. GG štitri moji, znači koliko je ovo bilo dobro. Ovaj Riko, svaka čast ovom Riku što je uspio zdefendati, a Spajku što je uspio pušat. Znači ovo je bilo brutalno. Probat ćemo još jedan game, ali ovog puta ćemo uzeti Taru štitri moji. Zašto Taru? Pa imam gadget za nju, tako da će biti isto cool i Tara je realno isto cool ovdje. Tako da nadam se da će biti dobri igrači koji će igrati sa mnom. Ali nam fali Star Powers, ali dobro, nema veze, ne možemo sve imati odmah. Znači, slušajte ekipo, znači ja imam gadget. Znači ima da ih vidimo, znači problem je što nemamo nikog za close combat, ali nema veze. Ok, ovo je cool, znači znamo sad i ovaj prolazi. Dobro. Ok, znači tu nam je sad rješenje da pucamo po ovome. Što?
okej. Povlačimo se. U, kak je ovaj tak puno damage-a napravio. Okidoki. Okido, ne, dobra. Dobre, kako, kako ja to izbjegavam ovog Dynamike-a, znači on je sigurno poludio. Morat ćemo umrijeti izgleda, ali dobro smo to odigrali za sad. Ide jako dobro, po planu. Samo mi je krivo što ovi naši umiru, bez veze. Dobro, bacio je samo ultu, ali nije ništa strašno napravio. Tako da ide KC gore. Idemo brzo uništiti ovaj gore taver. To i brzo tu gore. Dobro. Okidoki, i evo ga, završava KC. Realno, KC je najjači u Brawl Starsu. Pišite mi ako ima ko jači. Pa, logično da nema, ja sam najjači. Ja se nadam da ste uživali ovom videu. Nemojte se obraditi za šnitat like, pišite dolje u komentaru koliko ste hajpani za novu sezonu Brawl Starsa, jer malo manje od 19 dana stiže nam nova sezona. Vjerovatno novi brawler, a i uskoro imam nešto za vas što nam dolazi, ali ne smijem puno pričati. Uglavnom, ako si došao do ovog dijela, piši dolje u komentaru. Mi se vidimo u sljedećem, do tada znate i sami, veliki, veliki pozdrav.